Pa dobro, prije svega moram biti iskren, ovo je sasvim slučajno došlo, obzirom da smo ja i Hrvoje već dugi niz dobri prijatelji. On je izrazio želju i misli da mu ja tu mogu pomoći i da mu s nekakvim savjetima dobro doći njemu i igračima. Ja sam to prihvatio, evo jedna nova uloga za mene. Međutim, već zadnjih 10 godina kako ide kraj karijere, ta uloga trenera i savjetnika u vodi nije mi nešto novo, nije mi strano, tako da dosta dobro se snalazi. Međutim, imamo dosta posla, mlada ekipa, puno je tu ispred nas, tako da evo, vidit ćemo, izvućemo maksimum od njih. Evo. Koliko je zapravo za tebe ovo osobno izazovno? Pa jako izazovno i u principu ovo je jedan mali test za mene da ja vidim kako se snalazim, da li tu sebe vidim u nekakvoj budućnosti. Tako da evo, ovo je, vidit ćemo nakon ovoga kako će to sve izgleda. Sigurno je da je ovo nešto u čemu se ja najbolje snalazim i osjećam. Tako da, evo, to će biti jedan mali test da vidimo što je i kako dalje.